godina, koliko je? Puente je što je izrečeno za Marka, ništa drugo. Što baš, što baš za Marka? Ali problem, što za njega ne znamo ni jednog muškarca. Ali za ovo ne znamo ni za jednog muškarca. Ali znamo za Šadija. Platiš čoveka koji kaže... Pa joj, to je vađe, evo pa platiš i za neko. 200.000, posle 30 godina se setio. Pa, a što do sad niko nije... A što do sad niko nije platio? Mi Bojan... Što do sad niko nije platio? Mi tebe ne poznajemo. Ali Anđela dobro znamo. Za majčicu. Anđela znamo. Što nije platio neko za tercu? Što nije platio neko za tercu? Valer. Nemaš odgovor. Pa dobro. Ne možemo reći da je gej. Što nije za tercu neko platio? Bolje da budeš Valer nego gej. Nego pušio čovek reba. Razočaran, povređen čovek, izigran, obeskrabren, vezom sa Ivanom. Čemo što za tercu nije rečeno? Što za tercu nisu platili? Što za tercu? Ali za tebe znamo. Evo gde ja hoću. Ma gde ja hoću? Ma ja tebi ne odgovaram na pitanja gde ja hoću. Ma ja neću tebi. Ne moraš. Pa naravno. Jer si smešan. Okej. Ali nećeš to da prijavati. Okej. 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 Za tebe priznali. A što ti ne priznaš kad su za tebe priznali? Ne mogu da priznam nešto. Što nije? Kako nije? Kako nije priznali ljudi? Okej. Ali su priznali ljudi. Gde su za Anđela priznali? Gde su za Anđelu priznali? Gde su za majčicu priznali? Ma ja nisam tema. Ja nisam tema. Meni jesi. Ja nisam tema. Pričaš što god hoćeš. Ti moš i onako si džaba. I onako si 5 dinara. Druže, i onako si 5 dinara. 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 Ali sad jeste simptomatiko. Dinara. Zašto je preovladala emocija prema Anđelu, a nije preovladala emocija prema... Zato što mrziš Anđela i Anitu. Zato što seješ mržnju. Tako je. Mrziš ljude. Mrziš ljude. Mrziš ljude. Seješ mržnju. Pod si mržnje. Ogorčenja. Mrziš svoju decu. Pod si mržnje. Napljuvo si decu dok su živa i ti i Jelena. Napljuvali ste tvoju decu. Puni ste mržnje. Puni si mržnje prema sobstvenoj deci. Puni si mržnje prema sobstvenoj deci, a ne prema Anđelu i Anitu. Mrziš sobstvenu decu, pljuješ ih po televiziji. Pljuješ i mrziš svoju decu. Sram te bilo. Pljuješ, pričaš za Gocu da se jebe sa prijateljima. Goca držan, pričaš da se Goca jebe s prijateljima, mrziš tvoju decu, mrziš sobstvenu decu, mrziš sobstvenu decu, moje dete, ja sam na dete, ti si ovde pljuvao, ja pljuvao decu, pljuvao Jelenu, pljuvao i Željka, pljuvao si decu, pljuvao si sobstvenu, pljuvao si decu, pljuvao si decu, mrziš, mrziš, ti sve mrziš, ti mrziš i život. Ti mi nisi zanimljiv za službe. Za moje mišljenje. Ti mi nisi zanimljiv za službe. Ti mrziš i decu. Pomiću, moraš to konačno da priznaš. Pljuvo si Lenu. Zato što su pravi ljudi, homoseksualci, genijalci. A ti si sramota. To si rekao. Lenu sramota. Pričaj malo o decu. Zato si sramota. Zato te maturina mafija. Lenu sramota. Neviđa. Priznala tati. Lena priznala tati. Nulo. Lena priznala tati da se motaš brata Željka. To si pričao. Malo je bilo za Bruku, za Gocu Tržan. Pljuvo Lenu. Pozdrav za Lenu Marinković. Pljuvo Lenu da pljuje brata. Pljuvo Lenu da pljuje brata. Pozdrav. Pozdrav za Lenu. Ajde pozdravimo Lenu. Zašto Lena ne voli svog brata? Kad uđem u vezu s tobom, ti si zaljubljen u mene. Ti si zaljubljen. Ti si zaljubljen. Ali Marko, vodi debatu. Koja fora? Ti si mi deto. Pa zato su vam i propali što su takvi deto. Recimo da
da se vodite debati. Ja sam tamo bio učesnik, kao što si ti ovde, a ti pitaj treba dozvo. Pljuješ sobstvenu decu, opet se unosiš, opet mesečno i pljuješ svoju decu. Sram te bilo. Mrziš Anitu i Anđela i svoju decu pljuješ. Ali važno da i ti voliš. Više od tebe sigurno. Pljuješ čerku Lenu, pljuješ Lenu, pljuješ dete, ali si ti kao monstrum otac, otac iz pakla koji svoju decu pljuje. Idemo dalje, okej. Ja jedino. I Bojana, idemo dalje. Monstrum otac, niko to nije meni rekao. Idemo dalje. Ni natura, ni niko u kući. A ja sam tu samo Anđela. Na kraju, kad su se smirili svi, hoću da kažem... Sram te bilo. Goco, ne plaćaj rate na hipotekarni kredit. Ne plaćaj, zato što je rekla se kurvaš i jebeš prijateljima i da si kurva, Goco. To je gospodin rekao, ne plaćaj rate, ovakvi ne treba da imaju nigde da žive. Jasno. Ne mora, mogla ti uzmu stan. Mogla ti uzmu stan i otplate. A dobiješ razliku. Ne plaćaj. Goco, ni slučajno. Goco, ne plaćaj. Ne plaćaj, pljuvo Lenu, Goco. Pljuvo Lenu, Goco. Evo tata iz pakla. Evo tata iz pakla. Ajde, čujemo Anđela, ljudi. Jasno je kao dan. Da je osnova svega ovog mržnja prema meni i prema Aniti. Neviđena. Samim tim, a ja kažem opet, neću da izuzmem Matora iz svega ovog, jer je Matora prva mene optužila. Matora je ta koja je pričala da li sam ja možda zaljubljen u nekog i da li sam bio i da li je to sad i da li je neko u kući. Pa je onda tek Bojana posle toga ispričala sve ovo, tako da je to krenulo od nje, tako da je to, tako je... Tako da je to krenulo od Mature, preko Bojane, tako je, ali... Evo tate iz pakla. Ono najbitnije od svega je što je sama rekla Matura, da je to njeno mišljenje i viđenje, kao i njeno, kao i što je rekao Lady. Ja tebe možete da gledati na tebe. Zato je Jelena sa mnom pričala da je razdvojimo tebe. Ti mi se svi krezavi. Ti mi se svi. Zato je Jelena sa mnom pričala. Zato je Jelena sa mnom pričala. Kad? Kad pereš ves? Peti najra, zato je spakla. Ljubo si Lenu. Ulaži za to. Ljubo si Lenu. Ljubo si dete. Data iz pakla. Data iz pakla. Monstrume. Pljuješ decu. I ti tvoje nikad mama. Ajde da čujete ankete, ljudi. Rekao ti je da si nikad mama. Pet sat. Nisam ja to rekao. Nikad mama iz pakla. Kaže nikad mama iz pakla. Sisate, nemoj da me uvredi. Laže monstru. Laže monstru iz pakla. Malo u Anđela. U tebe najde. U tebe najde. U tebe najde. Pozdrav za moju bivšu tašku Mariju Kuri. Pozdrav. Ja bivša tašta. Bivša tašta Marija Kuri. Bivša tašta. Evo tate iz pakla. Uživo. Online tate iz pakla. A ovo je mama iz pakla. Ovako izgledaju tate iz pakla. Ovako izgledaju. Oni aludiraju na to, čekaj, Jelena. Tako je, tako je. A ovako tate i nikad mami iz pakla. I nikad mami iz pakla. I nikad. Tako je. Ivane, jer Bog sve vidi. Ti sigurno otak biti neće, jer bio ste isto da čuo da homoseksualci mogu da... Mnogo ste grešni. Mnogo ste grešni, a sad i siromašni. Meni je smešno. I blam i sramota me kad čujem da četvo ljudi komentariše. Čekajte! Iznosi svoje mišljenje kako vidi, kako jeste. Istinu ovdje iznosi da vi govorite kako to mržnja. Neviđena mržnja. U čemu vi pričate? Kako neviđena mržnja? Ajme, bre, kurac. To nije mržnja. Više niste znali šta ste, pa šta ste utužili dečka da je gej. Kada ste ličovali Anđelu, to je bila mržnja. Ovo je smiješno. Sad ne znam više šta će. Pa su rekli da je gej. Ode dizao. Kaže, lič i mržnja. Kupe, bre, ti si njega napadao. Ajmo dalje, okej. Pričat ćemo, vidjet ćemo dalje ko je, šta je. Bito je da se... Bito je da smo svaki problem produbili. Ovo je nikad mama.
Socijalni radnik koji govori Bog ne sve vidi. Što kaže Marko, Bog pita da su svaki problem produbili. Ej, tu sediš pored Milana, ne učite Milana. On će, ko kaže, ko kaže? Ma ko kaže? Ma vidiš da nemaš pojma. Vidiš da nemaš pojma, ko kaže? A vidiš da nemaš pojma. Nikad, tato, loš oče. Nikad smradu od tebe. Dobro je. Pljuješ decu. Ajde da čujemo ko poštuje druge. Prva anketa, Mićo! Pljuješ decu. Dobro je, Marko. Imaćeš samo mačku. Hoću. Ti ni mačku. Ali i mačka ti je mučka. Mićo! Verovatno kao Vanja što je trkala pitku. Odrekli te. Ti svoj mačku trkaš kurac. Ti ni... Ti nećeš nikad odrekli te se. Ni ti. Ti nemaš ni mačku. Mićo, okej, ajde sedite si na svoje mesto. Ajde, anketa. Prodao ti sobstvene drogove. Dobro je, Marko, moramo dalje. I to ti je mnogo. Ja sam kastriran džaba.